Kažu nije bitna veličina. Kako nije bitna veličina? Mislim, kao nekih 7,5 cm da bude neki maksimum. Pa znate šta, pa sa tim idite u penzijenu da igrate šah. Zlato, neka boli, neka oči ispadaju. Mislim, mi koje volimo štiklu više od Keve i Ćaleta, pa mi jako dobro znamo šta je to. Linktv.rs